I pozdrav svima ljudi, Pajranad ovdje, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu sam želeo malo nešto da pričam o tome da sam smislio jedan, za mene kako to da kažem, projekat. Smislio sam, poslije vam ispričati kako sam to izmislio sve. Mislio sam da napravim jedan projekat pod nazivom Vlogish Time. Vlogish Time, to znači svaki dan vlogovi. Izbacivao bi vlogove narednih 6 mjeseci. Ovo će biti jako naporan period za mene, pošto 215 epizoda spremam, to treba izdržati. U početku ovom videa ćete vidjeti prvi intro što sam napravio. Ovo što ćete vidjeti u ovom videu, jer za redovne videe, za Vlogish Time sam napravio svoj intro. To je sad, kako da kažem, nije ni meni svejedno kad sam tu odluku doneo da prvi vlog, Vlogish Time, izlazi 1. juna u 22 časova. Ili po našem srpskom satu, 10 sati uveče. Ovo sam morao jako puno razmišljati, jer jednostavno ne znam ni ja sam kako ću izdržati 6 mjeseci na kameri. Minimalac u jednom vlogišu je 15 minuta. To je minimalac koji mora da bude održan. Mislim, to je po meni vrlo dovoljno. Sve vlogiš klipove ću editovati sa Filmora aplikacijom. U početku ću stvarno jako puno da grešim. Biće teško. Ali, šta je tu je. Znači, spreman 215 epizoda. Znači, svaki dan u mom životu. Mislim, ovaj od 1. juna do 1. januara. Svaki dan jedan vlogiš. Znam da sad neki misle da nisam normalan, ali šta je tu je. Ovako mi je bilo teško da sam imao dvije kaznice. Ali, dobro. Zapratite me na Instagramu. I naravno ostavite subscribe. I zapravite moga prijatelja. Tako da, to bi bilo to od ovoga videa. Ostavite like, subscribe na kanal, Instagram, zapratite me na Instagramu i zapratite moga prijatelja. Pozdrav!